podržavam i super su momci i super naša grupa najbolja u Srbiji. Čula si ove tri pesme premijerno što su izveli, kako ti se sviđa na prvu? Ekstra, kako kaže moje pesme. Ekstra, samo, da. E dobro. Kaži mi sad ovako, izašao, spot se pojavio, znači, pre par dana, za prvi dan, prvi dan emitovanja na YouTube-u, preko 1000 gledalaca, zbog čega? Pa ne znam, verovatno, pošto im se to sviđa. A loše si rekao, nije na YouTube-u, nego je na YouTube-u. Na YouTube-u, dobro. Kako mnogi kažu. Dobro, bit ćemo ono po Vuku Karadžiću na YouTube-u. 1000 gledalaca za prvi dan. Na YouTube-u. Da, na YouTube-u. Kažu, u spotu lepše nego ikad. Svi znamo i vidimo normalno da lepo izgledaš. Ti si jedno najzgodniji, najlepše ne sad. Dobro, sad je možda, izgledat će ovako malo... Pa dobro, hvala ti pošto ste vi moji pa me hvalite ovako. Nisi ti zadovoljna, samo mi to kaži. Ja jesam, prezadovoljna. I mogu ti reći da ne pratim to, ono, koliko se puta pogledao spot na YouTube-u, pošto ja mislim da to nije pravo merilo, koliko je ko popularan. Pa dobro, pazi. Jeste merilo, ima spotova koji stupa u godinu dana pa se ne gledaju toliko. Merilo je kad te ljudi puštaju po diskotekama, kad te ljudi traže da dođeš na neki nastup. Dobro, znamo ti radiš punom parom, jel? Hvala Bogu, tako je. Svaki vikend? Već zadnjih 5 godina svaki vikend radim, se vratimo na spot. Mogu da zahvalim ljudima koji su radili spot, to su dragi moji migavci koji su iskoristili sve ono što je lepo kod mene. Pa nije bilo ništa zabaciti, veruj mi, ali dobro. Hvala. Dobro, lako je snimiti spot s nekim koji je lep i ko lepo izgleda. Pošto ti ja pola čujem, pola ne čujem, neće gledalci zameriti. Dobro, malo je buka, malo nam je uslovi za rad su malo teži, ali dobro, evo, videli smo Tinu, čuli smo šta radi, znamo da puno radiš, ostaje još da ti poželimo puno sreće u daljem radu, znači od tebe mnogo više, Mali crni vrag postao veliki hit, što očekujemo još više i više. Kako je on negde? Mali crni vrag. Vrti se po diskotekama.